Mario će danas morati ispeglati ni manje ni više nego žensku haljinu. Evo, da se odužiš mami. Od mame, bake, nadalje. Pa da vidimo kako bi ti to išlo. Dobro. Stroj je spreman. Kad kažem stroj, mislim na peglu. A to je pegla. A tu je stol. Dobro. Ovo je haljina. Posebno smo još malo zgužvali, znaš, da ti ne bude ne lagan ne bude. Zadatak. Pa izvoli. Jel uštekan? Je, uštekan. To znam da treba struja ovoga, da bi... Pa evo, prvi korak je uspješno napravio. A vidiš, napravi. Da znam. E sad. E sad. Ono što, mislim, jel haljina za nositi dalje ili... Pa gle, uzeli smo jedno za svaku slučaj koja, ono, ako nešto ispušeš... Dobro. Prva stvar, koju sam, kupit novu. Prva stvar koju sam zapamtio je da se... Ne znam, majica ili već šta peglaš. Haljina? Haljina, u ovom slučaju treba okrenuti. Uh-huh, dobro. Ako ju slučajno spališ, da je kontra, ne da nije... Aha, da je možeš da. Nositi s prave strane. Da, ne? Sad ću ja ovoga obući, ili šalim se. Okrenut. Dobro. Okrenut. Opa, malo si već iskratio. Da, i to sam naučio da što krađe haljina, to bolje. Pa eto, krenimo. Ja se nadam da sam, mislim, na pravu stranu to krenuo. Ajde, Mario, kreni. Ajde. E sad, evo, dobro, može, krenut ću. Pošto sam dešnjak, budući ću sa desnom rukom peglo. Dobro. Jel pegla zagrijena? I sad, znam da postoji neka, znaš, ono, fora da nije pre vruća. Ali, pošto nije moja haljina, ja ću odmah... Aha, ima i para. Da, ajde. Aha, čekaj, para... A ima. Ajde. Ništa, ne to, mene. To, oprosti, oprosti. Pa, eto, krenimo. Može jedan pljesak za Mario. Nadam se da su vatrogasci blizu, ako... ako spremni krene, su za to. Da, da. Evo. Možda malo pare da stavimo, ha? Aha, čekaj. Evo, aha, ide. Uh-huh, a čekaj, paru... Čekaj, paru moram, kad dignem peglu ili kad... Ne znam, ti radiš izuzetno. Dobro, čekaj. Ne smije ostati naš ovih tragovica. Ali što ovdje baš nije slučaj. A, evo. Mm-hmm. Divno. Jel trebam još? Ha. Čekaj, ajde, to mislim. Je to, a? A s druge strane ništa, a? Aha, mora se iz druga strana. A čeka, a mi se, a gornji dio haljine isto ništa? A ne, rekli smo ovo je ljetna haljina, pa se naš na pola mora ljudi, nositi. Zovite Marija da vam pjeva, a ne da vam pegla. Još jedan neki mlaki pljesak, ajde. Ajde.